Uf, kako dobro izgleda. Joj, Marine, kakav si ti kuhar. Pogledaj to. Teleća rebra. Krumpir, ko med. Ko med. Kakav je taj Marin specijalista. Mislim, onaj Karapanđa, ne znam je li on živ. Ako bude ovo gledao. Ako je živ, ne znam. Živ je, jel? Kako se zvao Stevo, jel? Pogledajte vi to. Pusti me da uživam ovim mirisima. Kako je dobro. Kako je dobro vidjeti te opet. Evo neku fotkicu, tako da se to vidi lijepo. Evo Marne, možeš ti sad, nosiš to sve tamo, al? Nosim ovako, je.